Gospodine Petroviću, vozila iza nas je opština Pirot, tačnije komunalac, dobila iz prekogranične saradnje Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Je dosta toga uradila u proteklom periodu i Pirotska opština je već postala poznata, ja bih rekao, veoma afirmisana kada su u pitanju projekti ovakve vrste. Iza nas su dva vozila koja su u okviru IPA programa stigla u Pirot. Pa ja, u pravu ste, ja moram da priznam da su nam odale priznanje i mnoge druge opštine i Kancelarije za ekonomski razvoj. Šest projekata realizujemo po poslednjem pozivu, a to je pravi rekord ne samo u ovom regionu, nego u čitavoj Srbiji. Zahvaljujući tome, evo danas ste vi prisustvovali promociji, što bismo rekli ovde u javnom preduzeću Komunalac. Stigle su dva vozila koje smo nabavljali iz projekta prekogranične saradnje. Njihova vrednost je 173.000 evra. Tender je bio objavljen 9. septembra, trajao je dva meseca, nakon toga je izabran konzorcijum između firmi Atrik iz Slovenije i Atrikod iz Kruševca. Sa njime je bila uspešna saradnja do sada. Eto, vozila, kao što vidite, su stigla ovde i na obostrano zadovoljstvo i zadovoljstvo građana možemo reći da će javno preduzeće Komunalac sigurno na ovaj način poboljšati svoje usluge, samim tim grad biti čist i tako. Ajde, ovo je prilika da kažete koji su trenutno projekti aktuelni koje radite, koji su u toku, koji se realizuju. Trenutno, kao što znate, vršimo rekonstrukciju sale Doma kulture. Narednih dana očekujemo da se sprovede postupak za nabavku klizališta i za izgradnju sportskog terena u naselju Prčevac. Poslednji projekat koji je takođe aktuelan jeste Baby Boom centar. On je već počeo sa realizacijom i vrlo brzo će i tu biti rezultata. Imamo još jedan projekat, odnosi se na ekonomsku razmenu između opštine Montana i opštine Pirot. To je projekat manje vrednosti, ali ovo su uglavnom projekti sa većom vrednošću, kao što je i projekat, odnosno nabavka komunalnih vozila. Nekako smo se nadali da klizalište stigne za ovu sezonu, međutim, negde je došlo do zastoja. O čemu se radi? Verujte, nije do nas. Mi sa svoje strane, odnosno sa naše strane, radimo posao maksimalno ozbiljno, maksimalno korektno, ali jednostavno procedure su nekad takve da se često traži saglasnost i evropske delegacije i upravljačkog tela i Sofije i onda to oduzima puno vremena dok te dozvole stignu, odobrenja, saglasnosti i tako dalje, i to je ono što usporava realizaciju mnogih projekta. Ja moram da priznam da ovaj projekat koji se odnosi na nabavku komunalnih vozila je, hvala Bogu, prošao bez ikakvog zastoja i potpuno ispoštovanoj proceduri, iako je bio veoma složen i veoma komplikovan u početku, s obzirom da je reč o međunarodnom otvorenom tenderskom postupku, što je novina i za nas u opštini bila, ali eto, uspeli smo da ga realizujemo uspešno. Kažem, kod ostalih projekata uglavnom kočnica jeste ta birokratija, ne samo u našoj zemlji, već i u Evropskoj uniji. Ono što nezvanično saznajemo da se još uvijek ne zna tačan termin novog konkursa, da li će to biti u 2014. ili ne, ali ono što znamo također to je da je Pirot spreman za svaki novi konkurs. Ja sam poprilično siguran da 2014. godine neće biti novog poziva. Vrlo verovatno je za očekivati početkom 2015. novi pozive, jer mnogi projekti su sada u jeku, odnosno u nekoj fazi realizacije središnje, još nisu ni prevedene i kraju, tako da verovatno će se sačekati sa tim da se završe velika većina tih projekata, pa će se onda pristupiti otvaranju novog poziva. Tako da početak 2015. je, po mom mišljenju, realni rok i termin za novi poziv.